Koja je još ozbiljna tema koju će ova serija pokrenuti? Korene. Pokrenut će to ko smo, odakle smo krenuli, da se vratimo svojim precima. Znate, ova kuća je zaista postojala, ovde su zaista neki ljudi živeli. A kada prošetate malo ovde, vidjet ćete opustošene kuće, vidjet ćete odumiranje jednog sela. I tako odumire i Srbija. To je ono što je najtragičnije. Moramo se vratiti korenima, moramo se vratiti porodicama, moramo se vratiti pravim vrednostima. Moramo. Inače ćemo nestati kao narod. Malo nas je. Mi smo jedan mali narod koji je puno stradao i koji zaslužuje da bude srećan. A bit ćemo srećni samo ako krenemo, evo, iz svog dvorišta, što bi babe rekla. Tako, gledaju svoje dvorište, probaj da to očistiš, pusti drugi neka radi najbolje što mi. Simka je taj lik koji pokušava nekako da održi tu porodicu koja je zapravo jedna metafora čitavog društva. Kako izgledaju današnji Katići? Surovo. Surovo, ali i ovi su bili surovi. Znate, nije to bilo ni malo bajkovito. Ali mislim da je sve manje žena koji će zarad cilja određenog, a to je da sačuva porodicu, da to dete odgaji, jer znate kako, ranije je bilo da njoj u jednom trenutku svekar ponudi veliku svotu novca da ona ode i da spasi sebe. Međutim, ona to odbija. Govorim sada u prilog ove priče, ona to odbija jer ne želi da ostane neka raspuštenica, neka možda i jalova žena koja ne može da rodi. To je tada bilo zaista strašno. Danas je sve to nekako, kažem, pali smo duhom, pa je samim tim sve otišlo nizbrdo. A ovo je žena koja pre svega je svedok nečije nesreće. Znate, nema ni Đorđeve, ni Aćimove nesreće ukoliko nema Simke, ukoliko nema svedoka te nesreće koja će se desiti. Dakle, ona nije pristala da za novac prosto proda sebe. Da li vam se čini da danas sve više ljudi pristaje da novcem zameni sve vrednosti za koje bi trebalo da se zalaže? Apsolutno. Apsolutno, novac je postao nešto, merilo neke vrednosti koje ja nikada na to neću pristati. Prosto smatram da, kako kažem, taj duhovni pad koji se nama dešava je mnogo tragičniji nego bilo koje siromaštvo. Mada su to povezane stvari u suštini, siromaštvo. Ali opet, znate, imate ljude, ajde osvrnimo se malo na monahi, ne jedu puno, pa su živi. Tako da nije stvar da se dobro najedemo, da obučemo dobre krpe. Stvar je ono šta nam je u duši, jer u suštini telo je prvo koje nas izda, jel da? A duša je ta koja nikad ne umire.